kada ste govorite o finansiranju Srpske napredne stranke, stalno govorite da je to stranka koja ima najčisti novac. Apsolutno, i to je ustanovila i Državna revizorska institucija. Pošto su ušli u sve stranke, najmanje primedbi, to su javni dokumenti, možete da pogledate, ubedljivo najmanje primedbi ima na Srpsku naprednu stranku. Mi smo dobili 3 primedbe ukupno. A koje su to primedbe? Prva... Ovo da je 6940 građana većinu uplatili identičan iznos od 40.000 dinara. Da, zato što vam to rade ljudi po opštinskim odborima. Vi imate, morate da razumete jednu stvar. Srpska napredna stranka ima dovoljno novca sa računa. Ubedljivo se najčistije finansira. I ona ga troši i ona plaća sve. Srpska napredna stranka nikome nije dužna ni dinara. Za razliku od svih ostalih koji su dužni od 1 milion do 10 miliona evra. Mi smo imali 3 primedbe. Recimo, prvi sledeći do nas je imao 29 primedbi Državne revizorske institucije. A dobro, ja pitam vas o Srpskoj naprednoj stranci. Pokušaću da... Pa, dobro, a meni je važno da bi ljudi znali. Zato što se govori o Srpskoj naprednoj stranci i drago mi je da se govori o Srpskoj naprednoj stranci. Srpska napredna stranka ima čiste finansije, baš kao što i država ima u vreme kada sam bio predsednik vlade. Zašto ja mislim da je to pošteno poslovanje? Najvažnije i nešto čime pokazujete svim ljudima koliko ih poštujete. Pitajte ljude sa televizije gde ćete da emitujete naš intervju. Da li im je i koja je jedina stranka koja im nije dužna ni jedan dinar i koja sve plati? Samo malo. Pitanje je kako je moguće nekoliko hiljada građana uplatiti 40.000 dinara? Pa zato što kažemo ljudima, molimo vas, onaj ko može, izračunamo, potrebno nam je toliko i toliko novca, molim vas, to rade predsednik izvršnog odbora sa opštinskim odborima. Molim vas, uplatite to. Agencija za borbu protiv korupcije je prijavila višem tužilaštvu. Agencija za borbu protiv korupcije, sve što je... Agencija za borbu protiv korupcije, sve što je... Za sumnju na pranje para. Na pranje para? Da. Sa po 19.000 dinara? Ne, sa 40. Zato što su imali podatak iz Uprave za sprečavanje pranja novca da se istovremeno pojavljaju pojedinci koji su uplatili kao donaciju, znači pojavljaju se i kao donatori i kao korisnici socijalne pomoći. Pa zar je važno? Zato što može po jedan. Dakle, on dođe... A čekajte, vi ste sad ovo čuli tek od mene sad. Ma ne, nisam čuo, pa čitao sam u Kuriru. U Kuriru, ovo je zvanični dokument agencije za borbu protiv korupcije. To će da se okonča sve kako treba, u skladu sa zakonom. Ali kako je objašnjenje? Pa objasniću vam sad. Vi imate opštinske odbore. Mi imamo, neki kažu 500, neki kažu i 600.000 članova. Ja ne verujem, mislim da je realno da bude 300.000 ljudi i to je mnogo. Ali imate armiju ljudi koja vas podržava. Vama dođe izborna kampanja. Vi radite takozvani fundraising sa svojim članom. Ja sam iznenađen da je samo 6.000 ljudi uplatilo. Neko je dao nekome. 6.940 ne uplatilo po 40.000 dinara. Identičan iznos. Dakle, po 300 evra. Po 300 evra. Dakle, ja sada vam kažem... Ali identičan iznos, nije pitanje 300 evra. A me samo saslušajte, pretpostavljam da je to zato što je dozvoljeno da fizička lica izdvoje do tog nivoa, a ne više od toga. Dakle, zato je to dozvoljeno. I svako to ime piše na spisku. Ako je neko... A sad ću da vam objasnim kako. Sedimo nas dvoje i bude tu i neki treći čovjek. Ja ne znam da li je to tako, ali pretpostavljam. Ja kažem, a ja hoću da dam 800 evra. Ali ja ne mogu da dam 800 evra, dozvoljeno mi je to. Evo ti, izvoli novac, molim te. A šta ako je taj čovjek, u tome jeste problem, šta ako je taj čovjek neki tajkun? Tajkun? Tajkun za 800 evra? Ne za 800 evra. Šta ako je to donet novac u Đakovu, pošto vi kažete ne znate ništa? A nemojte kad vas molim. Pa hipotetički vam govorim. A nemojte kad vas molim. Pa čekajte, ako neko uplati na svoj račun danas 40.000 dinara i sledeći dan, to nije moj podatak, to je podatak Uprave za sprečavanje pranja para. Pa to znači, pustite, nije to podatak. To je ono što se... Ma nije to ni izveštaj, to je ono što oni traže da se ispita. I to će se ispituje. Ali dajte, molim vas, da razgovaramo o nečemu. Da ljude znaju precizno o čemu vi govorite ovde. Ja vas pitam. To vas pitam. Mogu da odgovorim? Možete, naravno. Dakle, vi govorite ovde, ja sam prilično strpljiv i evo, ja molim sve, Agencije za borbu protiv korupcije, sve, da ispituju sve do kraja. Zašto? Pa to je tema već danima, niko nije odgovorio da vas pitam. Ma prvo, ja ne mislim da je to tema već danima, to je izmišljena tema, zato što mora da se prikrije... Kako je izmišljena tema? Agencija? Ako mogu da odgovorim, dakle, samo malo strpljenje pokažete. Agencija traži to. Ja kažem da je izmišljena tema. Da li nije ili jeste, neka agencija provede postupak do kraja. Znači, agencija, dobro. Pa ćemo da vidimo. Neka provede postupak do kraja. Pa da ustanovimo šta se dogodilo. E, ajmo sad da vidimo nešto. Tema je Srpska napredna stranka koja ima svako lice koje je uplatilo dinar. A na osnovu čega
je gospodin Jeremić platio 7 miliona evra svoju kampanju. Stvarno, nisam portparol gospodina Jeremića. Dakle, ne treba budete portparol, ja postavljam, ne pitam ja uopšte vas, ja pitam sebe. Na osnovu čega je gospodin Janković platio troškove od 2,5 miliona evra za svoju kampanju? Ali da kažem, to ćemo pitati njih. Nećete ih nikad pitati, jer ih nikad niste pitali ni kako je ona iz pištolja, ne vas, nego govorimo o svim drugima. Ni to kako je iz pištolja pucao sebi, odnosno nekom... Jel vi imate te zvanične podatke? Čekajte. Da li je on zvaničan podatak da je iz njegovog pištolja ubijen čovjek? Vi tvrdite da je čovjek umešan u ubistvo. Ne, ja ne tvrdim da je čovjek umešan u ubistvo, ja tvrdim da je iz njegovog pištolja čovjek ubijen. Pa ga nikad niste pitali šta radi tvoj pištolj tu. Pa čekajte, ali su ga pitale nadležne institucije, što ja da ga pitam? Pa pitale su ga nekada davno, ali izgleda zastaralo. Pa kad su htjele da ga pitaju sljedeći put, vi ste rekli da je to hajka, novinari su razni rekli da je to hajka zbog izbora i zbog ne znam čega. Pa to jeste hajka ako optužujete nekoga da je ubica. A nikoga ne optužuje da je ubica, a hajka je to što vi radite sa drugima pa govorite da je neko prao pare, a da za to nemate ni jedan dokaz, ni jednu presudu. E, sad stvarno ne mogu da vas pustim, da na tome ostane zato što je ovo, Agencija za borbu protiv korupcije, prijavila višem tužilaštvu. Vas, ne vas. Srpsku naprednu stranku, SPS i URS. Za predizbornu kampanju 2014. godine. Pa šta pitate mene? Ja vas pitam i. Ja nisam ovo izmislila. Pa čovjek je ubijen. Nije izmišljeno da je čovjek ubijen. O čemu pričate? Pričamo o čovjeku da je ubijen, pošto pričate mi da neko izmišlja. Ali ja vas pitam za agenciju da sam ja izmislila. A ja vas pitam što nije neko drugi odgovarao za neke druge stvari. I što ga ne pitate to? Pa vi ste vlast, gospodine Vučiću. A vi ste vlast. A ja vas pitam što vi ne pitate. A mi pitamo sve što smatramo treba da pitamo. Isto tako vas pitamo zbog čega, kako je to... Jel ima nešto što vam još nije jasno oko ovoga? Dakle, Agencija za borbu protiv korupcije i više tužilaštvo da završe svoj posao i da to ustanovimo. Samo još nisam dobio ni od koga odgovor kako neko troši 7 miliona evra da dinara nema. A mi sve ove pare imamo na računu koje smo dobili od države. Čiste kao suze bez i jednog tajkuna. Bez i jednog tajkuna. Kažete mi ime tajkuna koji nas finansira. Ne znam, nemam ime tajkuna. Ne imam, ja bi vam rekla. Kao što vidite, ne postoji. Ne postoji ni jedan tajkun koji finansira SNS zato što to više... Ali hoćete kažete da nije sumnjivo kada se uplati identičan iznos? Zato što to više ne bi bio SNS, nego bi bila Demokratska stranka, Jankovićeva partija ili partija Vuka Jeremića. Vi i sami znate, postoje televizije gdje vi možete da iznosite optužbe. Postoji svaka, ja ne iznosim optužbe, ja odgovaram. A ne mislite valjda da je ovo televizija ili da je ovo studiju u kojem ćete da mi zabranite da govorim? Pa ne, ali zamislite sad da je neko drugi gost i da ga ja pustim da priča o vama. Pa sve vreme samo to i rade, svi drugi. I ništa drugo ne pričaju. Dobro, mi ne puštamo nikoga da odgovaraju ni na jedno drugo pitanje, samo govore o meni. Po ceo dan.